Dobroveče. Ja sam Ratko Femić, vi gledate Da se ne lažemo. Predsednik Srbije pozvao je javnost i pozvao je političke faktore u Srbiji na unutrašnji dijalog o Kosovu. Ono što mu se zamera je što ljudi ne znaju šta je tema i šta je razlog ovog poziva sada i o tome večeras razgovaram sa mojim gostom Borkom Stefanovićem, predsednikom Levice Srbije, nekada pregovaračem za Kosovo i Metohiju, političkim direktorom, bivšim političkim direktorom Ministarstva spoljnih poslova Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Dobro, gospodine Stefanoviću, kako se vama čini to, zašto sada razgovor o Kosovu i Metohiji? Da li vas je začudio ovaj poziv na unutrašnji dijalog? Nije me začudio poziv na unutrašnji dijalog, koliko me začudilo zašto se to baš sada događa, kada predsednik Vučić počinje svoj predsednički mandat, kad je dobio podršku velikog broja građana Srbije i kad je očigledno postoji vrlo jaka spekulacija u našoj javnosti da on mora sada da isporuči nešto što je obećao. To je prva teza. Dakle, on mora ili da podhitno dovede do nezavisnosti Kosova i Metohije. A da li stvarno mislite da bi to bilo, više nema nekih međukoraka, već da bi to bilo nezavisnost? Ima međukoraka, ali nije problem što gospodin Vučić želi dijalog. Mislim da mi u Srbiji smo davno trebali da imamo vrlo jedan konstruktivan, konkretan dijalog o određenim pitanjima. Sve vlasti su to pokušavale manje ili više, pa i ona bivša vlast je pokušavala da ima dijalog unutar same Srbije. Nije uspelo u tome, zato što su svi koji misle drugačije želeli da iskoriste kosovsku temu za sticanje političkih poena, za utvrđivanje svojih kvazi lažnih patriotskih pozicija i da uvrnuti u zastavu Srbije sa bezbedne udaljenosti rešavaju kosovski problem na štetu Srba i Srbije. To radi i ova vlast. I naravno da sam iznenađen zato što Vučić u suštini, sa druge strane sam iznenađen zato što je ovo zaista naivno. Dakle, gospodin Vučić sve moguće sagovornike naziva banditima, kriminalcima, izdajnicima već 5 godina, idiotima, a hoće sa njima da vodi dijalog kako i na koji način rešiti kosovski problem, pri čemu, ono što je jako važno reći, Vučić nema nikakav predlog u ovom trenutku. Mi ne znamo o čemu on uopšte hoće da razgovara, ne znamo u kom formatu hoće da razgovara, ne znamo da li on hoće još jednu deklaraciju. Da li je vas, recimo, zvao? Eto, vi ste i pregovarali o Kosovu i Metohiji. Da li ste vi dobili taj poziv? Ne, nisam dobio poziv i ne verujem da će ni ja ni Levica Srbije dobiti poziv, jer on to lako može da izbegne da kaže ne zovemo van parlamentarne stranke i samim tim da nas ne pozove, što mislim da je, jasno je njemu da se mi ne bi odazvali, zato što je ovo u suštini Vučić mora da napusti sopstveni unutrašnji dijalog. Dakle, on sve vreme vodi, ako već sad svi pričaju o tom terminu dijalog, Vučić vodi unutrašnju svađu između sebe, novog Vučića, Weberovskog, Laoceovskog, ne znam, Pekićevskog, pa i Đinđićevskog Vučića, i starog Vučića koji drži govor u Glini, Vučića 100 za 1 u Skupštini Srbije, Vučića sa puškom na brdu iznad Sarajeva. Dakle, to je njegov unutrašnji dijalog i taj plamen koji ga peče iznutra je najveća bol za svakog konvertita. Pošto je Aleksandar Vučić par excellence konvertit, to je čovek koji je preko noći postao lažni evropejac, neiskren evropejac, ali istovremeno preko noći postao onaj koji je izdao sva obećanja nacionalnoj Srbiji, dakle onaj koji je u najvećoj meri i najdalje otišao u rešavanju kosovskog problema, namerno ovo ovako govorim, ali kao što smo čuli iz njegovih usta, onaj koji je prepoznao realnost na Kosovu i Metohiji, čemu su se obradovali najviše, kako sam pratio u medijima, Hašim Tači i Edi Rama. To dosta govori o tome da je, mislim, realna zebnja da ili Vučić pokušava da dodatno osigura status Kosova koji ne odgovara Srbiji i očekuje određene koncesije za to, ili suočen sa tim što dolazi, a to je postavljanje Kosova kao uslova svih uslova, svestan je da ne želi da sam deli odgovornost i treba mu alibi, očigledno, da bi sutra rekao nisam ja sam, nego su i drugi učestvovali. Od koga on traži taj alibi? Zašto vas to pitam? On je do sada, videli smo, on je jedan autorski tekst pisao recimo za Informer i gde su našli ljudi da je otprilike taj neki naslov koristio i Eisenhower nekad. Da. Ako se sećate toga. Sećam se. A sada je to radio za Blic. Da.
smatra se da publika Blica baš i nije publika koja podržava, Aleksandra Vučića i neki autori mu pripisuju da je on to bukvalno pisao za krug dvojke, za tu neku elitu druge Srbije. Ono što bi rekli usputno, neki ljudi koji pripadaju tim krugovima iz nevladinog sektora su i pozdravili ovakav njegov autorski tekst. Jeste, zato što, mislim, ali je Vučić strašno greši da će bilo kad dobiti krugodvojkašku elitu na svoju stranu. Nikada ih neće dobiti, zato što nikada neće dovoljno daleko moći da ode i dovoljno da se dokaže da je zaista iskreni liberal. Dakle, da se sutra rodi kao Latinka Perović, opet bi u njemu prepoznali krvavi trag 90-ih koji ostavlja, a i, moram reći, nečasan trag 2000-ih koji sada vuče evo već 5. godinu. Vučić je čovjek koji je kao autokrata i simbol ličnog režima u Srbiji nijedno predizborno obećanje ne ispunio, Srbiju doveo u bedu i nezaposlenost, dodatno zaduživanje, povećao poreze, smanjio plate i penzije, uništio institucije, zarobio medije. Dakle, mi imamo jednog čovjeka koji o svemu odlučuje i koji vlada svim TV kanalima i taj čovjek koji vodi dijalog svaki dan sam sa sobom na nekoj televiziji s nacionalnom frekvencijom i kome novinar u studiju služi samo da eventualno viče na tog novinara, iako novinar sve čini da gospodinu Vučiću bude ugodno. I sad taj čovjek odjednom ustane jedno jutro i kaže ajde da izvadimo glavu iz peska. Pa što je nisi izvadio 2008. glavu iz peska? Zašto 2008. nisi pristao? Pa tada je valjda počeo da vadi glavu iz peska. Pa tada su formirali Srpsku naprednu stranku. Pa namerno kažem 2008. Zato što sam ja 2008. imao razgovor sa njim, kao, ne 2008. nego 2010. kao neko ko preuzima dijalog sa Prištinom. Razgovarao sam sa svim strankama u Skupštini Srbije, pa i sa tada mladom Srpskom naprednom strankom. Razgovarao sam sa radikalima, sa DSS-om, dobro sa SPS-om i sa ovim strankama koje su bile u vlasti sam isto imao razgovore i sećam se vrlo dobro šta mi je Vučić tada rekao. Znači, on je potpuno bio svestan koliko je to težak zadatak. O čemu ste razgovarali i šta vam je rekao? Razgovarali smo o dijalogu koji treba da počnem, gde sam ja predstavio kao i svim poslaničkim grupama šta nas čeka u narednom periodu, koliko će to biti težak zadatak, da ne želimo da priznamo nezavisnost Kosova, ali želimo da rešimo tehnička pitanja. A šta vam je Vučić rekao? Pa Vučić je na to rekao, mislim da ti to ne treba u životu, da ćeš samo bez veze da pogineš. I posle se ispostavilo da je u pravu, zato što je cijela ta ekipa oko njega, ne znam za njega lično, ali verovatno i on lično, su podsticali Srbe na severu Kosmeta da se bune protiv svakog dogovora, da postave barikade, da ne sklone barikade. To je bila ona priča sa onim balvanima. Jeste, poznata je njegova veza sa Zvonkom Veselinovićem i celom tom ekipom koji su bili de facto gospodari severa Kosmeta. Ste vi dolazili u kontakt sa tim Zvonkom Veselinovićem, pošto je bilo nekih napisa u medijima da vam je on pretio, je li? Da, bilo je pretnje, ali nikada ja nisam imao s njim lični kontakt. I koliko ja vidim sad, gospodin Zvonko Veselinović je novi legitimni biznismen SNS vlasti koji zarađuje, pretpostavljam, odlične novce, kao i drugi pripadnici naprednjačke elite, žive jako lepe živote. Svi su zaboravili na ono što su tada obećavali Srbima na Kosmetu. Srbi na Kosmetu njima služe samo da budu njihova glasačka mašina i glasaju, kako im oni kažu, danas za Srpsku listu, juče za SNS, prekstra za Vulina, uopšte nije bitno, a ne vide koliko oni idu daleko u izdaji onoga što su im obećali. Dakle, sve što su im obećali su pogazili, nisu oborili takozvane Borkove sporazume, već su ih usvojili u Skupštini, nisu našli ništa tajno, pošto sam ja sve vreme govorio javno šta je dogovarano, šta je dogovoreno u Skupštini, u javnosti, na vladi. Dakle, ništa nije bilo. Ali do tada, u vreme kada ste vi to vodili, to su stvarno bili tehnički pregovori. Jeste, tehnički pregovori, ali s druge strane pregovori koji ni na koji način nisu ugrozili suverenitet Republike Srbije, na šta se Oni su uglavnom ticali nekog kvaliteta života građana. Jeste, nekih pitanja koje bi trebalo da pomognu živote građana. Većinu tih sporazuma Priština nikad nije implementirala, kao što nije implementirala ni Briselski sporazum u delu o zajednici srpskoj opštine. Doći ćemo na Briselski sporazum, nego interesuje me još u vezi sa ovim autorskim tekstom gospodina Vučića, gde on kaže vreme je da kao narod prestanemo kao noj da zabijamo glavu u pesak, da pokušamo da budemo realni, da ne dopustimo sebi da izgubimo ili nekome predamo ono što imamo,
ali i da ne čekamo da će nam u ruke doći i ono što smo odavno izgubili. Međutim, tu se ne precizira to šta smo odavno izgubili, ali kao možda može nešto da se zaključuje. Ono što mene interesuje, kako vi ocenjujete to da ni u jednom od ovih njegovih SNS-ovskih ili Vučićevskih glasnogovorničkih medija taj autorski tekst nije zavredeo neku veću pažnju. Dakle, kao da je ignorisan. Pa zato što ta njegova... Bukvalno kao da je za jedan deo publike pisan. Ta blatnjava artiljerija njegovih tabloida služi, ima druge mete. Dakle, oni služe da veći deo biračkog tela SNS-a, koja je izrazito nacionalno-patriotski opredeljen, da drži u iluziji o tome da migovi samo što nisu stigli, a nema ih. Sećate se, obećani su bili do juna, nema migova. Pa evo čak i poslanik SNS-a čak i Lazanski to primetio. Napao Ruse, jeli? Da, što sad zamislite taj apsurd da Lazanski ustane jedno jutro, neko ko najviše na svetu valjda voli Rusi i on je poslanik SNS-a, što mislim da mu nije trebalo u karijeri, ali njegova stvar. I čovek koji sada odjednom shvata da nema ništa od onih silnih migova, ali Lazanski toliko voli vojne aranžmane i oružje da čovek ne može da sakrije činjenicu da migova nema, niti onog svog naoružanja koje je obećao. I građani to nemaju gde da vide i pročitaju, osim u par slobodnih medija, uključujući i vas. Dakle, Vučić je napisao to pismo kao ultimativni dokaz Zapadu i delu Beogradske čaršije, dakle, pre svega krugu dvojke, da je on sad nov čovek, da je evropejac, da on uviđa realnost, da uviđa potrebu da se izvadi glava iz peska i da se mi okupimo i vodimo dijalog. Ali nije rekao o čemu razgovaramo, šta je njegov predlog, šta je do sada dogovorio u Briselu, šta je i kome obećao u Briselu i Vašingtonu ili u Berlinu, šta je to što mi treba čemu mi to treba da svedočimo što se tiče Vučićeve kosovske politike. Niko od nas pojma nema šta je taj čovek tamo obećao i radio. Mi to nismo čuli ni od vas. Jer kada je ova vlast došla na vlast, oni su rekli da je briselski sporazum posledica onoga što ste vi izdogovarali, da su oni to na kraju potpisali i da je sve to šta se dešava sa Kosovom posledica nekih pređašnjih dogovora koje je radila vlast sa Demokratskom strankom na čelu. Pa prvo, da kažem da to nema nikakve veze jedno s drugim, ono su bila tehnička pitanja. Vučić i Nikolić su došli na vlast i Dačić sa obećanjem da će, dosta je onaj činovnik pregovarao neka tehnička pitanja, idemo mi da pregovaramo status Kosova. Idemo mi da vratimo proces Ujedinjene nacije. Ništa od toga nisu uradili. Idemo da oborimo Borkove protivustavne sporazume, kako su ih nazivali. Naprotiv, na dan kad je usvajan briselski sporazum, u istom materijalu je bilo i 7 sporazuma koje je dogovorio pregovarački tim koji sam ja vodio, a koje je vlada Srbije usvojila jednoglasno. A hajde da kažemo koji su to 7 sporazuma, čisto da znamo na što se oni odnose. Da, slobode kretanja, diplome, katastar, imali smo članstvo u međunarodnim regionalnim organizacijama, imali smo pitanje, sad ću vam reći, samo da budem potpuno siguran, to je manje više to, samo što se prostire... Dobro, ali ono što se vama... Znači, mi nismo dogovarali telekomunikacije, nismo energetiku, nismo dogovarali postavljanje carinskih prelaza na administrativne punktove. A to je administrativna linija, je li? Jeste, ali je u našim sporazumima ona linija. Dakle, nije, sada da ne idem u terminologiju, ali nije granica. Mi nismo dozvolili da bude granica. Vučićeva vlast dolazi na obećanju da će uraditi jedno, rade potpuno suprotno, ukidaju manje više sve srpske institucije na severu Kosmeta, predaju, dakle, sever Kosmeta u ruke Prištine, jer na severu Kosmeta danas se radi po kosovskim zakonima, rade kosovski sudovi, kosovska tužilaštva, kosovski grb i zastava, ukinute su srpski sudovi i tužilaštva, ukinuti MUP, dakle, potpuno je odstranjen i sve je stavljeno u okvir kosovske policije. Dakle, mi danas imamo tu situaciju. I nije samo to, nego je Marko 5.0 Đurić uspeo da uvede jednu novinu, a to je da sad kad ulazite sa srpskom tablicom, dakle sa Republike Srbije na automobilu na teritoriju Kosova, mora da se prelepi srpska zastava, to je srpski grb na našoj tablici. To recimo do sada nije bilo. Je li moraju da se menjaju tablice? Mi smo do sada imali menjanje tablica. Ne, imali su oni menjanje tablica. To sam jako ponosan.
Mislim, ljudi se Da, toga ne sećaju kosovske tablice i su zaboravljaju, da. tako je. Znači, i dan danas, na osnovu onoga što je dogovorio naš pregovarački tim, koji je bio sastavljen od eksperata, i to da kažem, dakle, niko nije bio ni iz jedne stranke, mi smo uspeli da ljudi sa Kosova koji ulaze na teritoriju centralne Srbije, ako imaju tablice Republika Kosova sa kosovskim grbom, morali su da skidaju te tablice i dobijali probne tablice. Ako imaju one KS, koje su statusno neutralne, UNMIK tablice, jer sam ja izdejstvovao, to jest naš pregovarački tim, da one ostanu na snazi, oni su mogli slobodno da uđu. I dan danas kad idete po našim autoputevima, možete vidjeti autobuse i kamione sa KS statusno neutralnim tablicama, a Republike Kosovo nema. Marko Đurić je napravio genijalnu stvar i njegova ekipa. Oni su sad naše tablice sa našom trobojkom i grbom, sad moraju da se prelepe kad se ulazi na teritoriju Kosova i Metohije. To pokazuje manje više koliko su oni zaista mnogo koncesije napravi i koliko su slugeranjski prišli i nepripremljeno ovom procesu pregovaračkom. To me ne čudi. Ja ne želim da im podmećem klipove točkove kako su oni nama i ne želim da o njima govorim ono što su oni o meni, ali ono što je vrlo zanimljivo je da ja znam, jer se krećem po celoj Srbiji i ljudi iz levice Srbije su vrlo aktivni. Dakle, govorili su za mene da sam izdajnik, ali danas niko u Srbiji ne misli da sam ja izdajnik. Oni koji su nacionalno svesni, naprotiv, misle da sam ja bio odličan u odnosu na to kakvi su ovo pregovarači i šta su sve uradili dajući Kosovu elemente državnosti. Dakle, Vučić, čini mi se kroz ovu inicijativu, da zatvorim temu, manje više je pokušao da pronađe alibi. Dakle, on traži da dođe što više ljudi, da on ne bi bio sam kriv, nego da ispadne da je to... Da podeli odgovornost. Da je to proizvod nekog nacionalnog konsenzusa. Mi smo se kao svi zajedno dogovorili, pa kad smo svi krivi, niko nije kriv. To je njegova ideja. I da kažem odmah, ja mislim da niko tu ko drži do sebe i do neke časti neće ići na taj dijalog sa Vučićem. Prvo zato što on sve nas u opoziciji naziva ludacima, idiotima, kriminalcima, izdajnicima, lopovima i tako dalje. I mislim da je potpuno nenormalno da čovek pre nego što promeni društvenu klimu, a on je najodgovorniji jer je najjači politički i bezbednosno i medijski, kako god hoćete, ali njemu ne pada na pamet da promeni klimu, jer on čovjek ima unutrašnji problem i on ne može da izdrži kritiku, on ne može da izdrži gram kritike, on ne može da izdrži da jedna opoziciona stranka se popne preko 5%. To je za njega neizdrživo. Dakle, to je čovjek koji kontroliše svaki segment našeg društva i to mu nije dovoljno. I nikad mu neće biti dovoljno. Samo što treba da zna da takve autokratski režimi, takve diktature, manje više meke ili tvrde, uglavnom se pre ili kasnije raspadnu. Dakle, ne samo što će njegovi da mu okreću leđa... To je jedno Marko Vidojković ovde rekao, kao onaj prenaduvani balon, sudbina svakog balona je da pukne. Ja sam danas, bio tu nešto po gradu i svaki dan naletim na ljude koji mi prilaze sami i verujte da uglavnom mi ljudi postavljaju sledeće pitanje. Gospodine Borko, koliko ćemo mi još ovog da trpimo? I ja njima kažem kako meni stvar izgleda, neće biti ni lako, ni jednostavno i trajaće, ali ćemo na kraju pobediti. I onda ljudi kažu, pa ne možemo više mi ovo da izdržimo, ne možemo da čekamo, a ja njima kažem, ljudi, morate glasati. Morate glasati i moramo se boriti protiv izborne krađe, protiv nesređenih biračkih spiskova, protiv medijske blokade. To je budućnost. Razgovarat ćemo o izborima, ali me interesuje ipak u vaše vreme, kada već govorimo o Kosovu, taj dijalog je iz okrilja Ujedinjenih nacija ili Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde smo imali dve velike sile koje su bile na našoj strani, Rusiju i Kinu. Mi smo to spustili, odnosno prebacili na nivo Evropske unije. Zašto? Pa evo, reću vam zašto. Prvo, svaki potez u Ujedinjenim nacijama je postao nemogući da se izvede. Zato što velike sile imaju veto u Savetu bezbednosti. Mislim, to zbog građana govorim da bi razumeli. Ali zar nije bolje bilo da smo i tada ostali na nekom nivou statusa quo, nego da imamo sada sledeći korak, priznanje Kosova? Pa nije tačno. Nego prvo, mi nikad ne treba da priznamo nezavisnost Kosova. I ne smemo to dozvoliti. I to Vučić treba da zna. Dakle, to nije stvar. I on to verovatno osjeća koliko mu je kruna sve teža na glavi i koliko ga peče. Kao što je Matiju Gubca pekla kruna. Tako sad i Vučića peče. I to je na neki način neka kosmička pravda. On koji je bio protiv svih dogovora. On koji je ovu zemlju gledao da uvuče u dublju krv, blato i izolaciju. Sad je došao da drži vruć krompir.
Sad je krenuo on u Vašingtonu da objašnjava kako će biti sve u redu, smirit ću ja Srbe, kontroliše medijima, ja mogu na medijima da kažem da je Kosovo na Marsu, oni će da glasaju za mene. To o njima govori. I svi ti njegovi iskreni prijatelji, kako on misli, sagovornici, strašno je šta o njemu govori iza leđa. Oni znaju, oni strašne stvari pričaju. Da su ti ljudi oko Vučića sve bogatiji, da kontrolišu ovu zemlju, da se ne znaju šta će od para. Dok narod nema posla, mladi beže, 60.000 ljudi godišnje nam ode u inostranstvo. Preko 100.000 naprednjaka je zaposlio javni sektor. Uništi ovu zemlju, njene institucije. Nema ništa više. Nema nikakvih nezavisnih institucija. Nema nikakvih slobodnih medija. Kakvi sudovi i dobro, tužilaštva? konačno, zašto iz UN-a u Evropsku uniju? Da, pa zato što u Ujedinjenim nacijama Rusija i Kina u Savetu bezbednosti imaju veto, ali veto imaju i Velika Britanija, Francuska i Sjedinjene države. Sad, to su 5 stalnih članica Saveta bezbednosti. Vi kada pravite dnevni red za Savet bezbednosti, vi ne možete da napravite, pazite, dnevni red bez konsenzusa između 5 stalnih članica Saveta bezbednosti. Znači, ako neka od njih ne slaže se vetira, to neće ni doći na dnevni red. Verujte da jedini dokument koji je mogao na Savetu bezbednosti, dakle u Ujedinjenim nacijama, da se razmatra, je kvartalni izveštaj šefa UNMIK-a, pri čemu naš predstavnik može da kaže i predstavnik Prištine može nešto da kaže. A da li bismo mi imali nešto od toga da mi predlažemo nešto u vezi sa Kosovom i da to nikad uopšte ne dolazi na dnevni red? I da li bismo mi u stvari ostali na nekom nivou? Vidite, to je super. Super je da sve ostane tako kako jeste, jer to je isto, mnogi u Srbiji kažu, Borko, to je mnogo bolje da je sve ostalo tako. Ali zaboravljaju da je Tači poslao jedinicu ROSU jednu noć u junu mesecu 2011. i skoro zauzeo 2 preostala prelaza na severu. I gde smo bili na ivici oružanog sukoba. I to je mesecima trajalo. Dakle, alternativa pregovorima je sukob. Da li je Srbija spremna za sukob? Nije. Da li Srbija realno želi sukob? Ne želi. Da li su građani Srbije spremni da šalju svoju decu da ratuju za Kosovo? Nisu. Neki jesu, ali ovi iz vlasti nisu sigurni. Kao 99. kad smo mi išli da ratujemo, znate i sami da su ovi iz vlasti dobijali stanove, šetali se po Beogradu, Vulin sa 2 cilindra na oku, išao da obilazi. Jeste vi bili mobilisani 99? Bio sam mobilisan, ja sam učesnik rata. Tako da, kako da vam kažem, imam neko moralno pravo da ih pogledam u oči. 99. ste vi bili na ratištu, na položajima, odnosno, a ko je to dobio stan? Pa koliko se ja sećam, Aleksandar Vučić. I još neki radikali su dobili stanove od vlade Srbije. Građani Srbije se to sigurno sećaju. Nijedan od stanova nije bio manji od 100 kvadrata. Ali su ih isplatili posle, jel? Da, isplatili su ih kroz takozvani porez na ekstra profit koji je bio tako smešno napravljen da mislim da su se i tadašnji radikali smejali kad su videli šta moraju da plate. U stvari njima je tad najveći problem bio što su Šešelju oduzeli džip. Pa je čak Šešelj išao kod Đinđića da moli da mu se taj džip vrati. To je bio njihov najveći problem. A mnogi od glavešina sadašnjeg režima su pobegli u Crnu Goru jer su se plašili opravdano da će ih neko uhapsiti. U ovoj zemlji nije sprovedena lustracija. U ovoj zemlji nije uveden zakon o poreklu imovine. To moramo uraditi. A da se vratim na... I to ćemo mi uraditi. Da se vratim na Ujedinjene nacije. Znate, nije samo problem u blokadi oko dnevnog reda. UNMIK je pao na ispod 100 članova na celom Kosovu i Metohiji. A EULEX je pripremio da dođe kao međunarodna misija i postoje samo KFOR, bez Rusa, KFOR. I vi sad imate situaciju da mi između Albanaca i nas na Kosovu i Metohiji imamo samo KFOR koji više u to vreme je naginjao simpatijama, bar i podržavao Albance. Nije nikada komandant KFOR-a dozvolio da se srpskih do 1000 pripadnika vrati vojske i policije, bezbednostnih snaga. A i bili bi glineni golubovi tamo. Pa bili bi glineni, ali meni ljudi često kažu čitaj 1244, zašto niste tražili da vratite vojsku i policiju? Pa tražili smo. Pa tražili smo. 100 puta smo tražili. Ali tamo isto je to 1244 koji je Miloševićev režim i Vučićev režim prihvatio, piše da može da se vrati ako i komandant KFOR-a pozove na Kosovo. Ja ovo namerno pričam jer ljudi ne obraćaju pažnju na to i ne sećaju se. I u redu je da objasnimo, evo nisam ni ja znao za taj poziv komandanta KFOR-a. Prva stvar, u Ujedinjenim nacijama, apsolutno, evo pogledajte sada, zašto sad ne usvojimo jednu rezoluciju koja će potvrditi da je Kosovo deo Srbije? Imamo Kinu i Rusiju u Savetu bezbednosti. Pa što ne uradimo to? Pa reći ću vam ja zašto. Zato što kad ruski ambasador donese tu rezoluciju na dnevni red, američki ambasador će da mu kaže ne može ovo da ide na dnevni red. I ruski ambasador će da kaže, pa dobro. Znači, ljudi to moraju da znaju, tu postoji blokada.
Kada smo otišli u Evropsku uniju iz UN-a, za to je glasala cela Generalna skupština. Predsjedničko saopštenje Saveta bezbednosti jednoglasno je usvojilo da se dijalog o Kosmetu prebaci pod okrilje Evropske unije. Svi su za to glasali. I Rusi, i Kinezi, i svi naši prijatelji, Španci, Slovaci i tako. Jedva čekali da se Pa ne, hoću da kažem, tog problema. I sad, a zašto? Pa zato što su to razgovori o tehničkim pitanjima. Ako ćemo pričati o podeli Kosmeta, dakle, ako ćemo o statusu, samo da podvučemo to je nešto ovo, drugo. Ajde, pošto ni meni nije bilo najjasnije. Dobro, evo, nadam se da sam bar malo objasnio. Dakle, mi smo i tada, kada smo prebacili priču o Kosovu u Evropsku uniju, to prebacili da bismo govorili o tehničkim pitanjima. I da bismo uopšte imali razgovor sa Albancima, jer ga nismo imali. I onda dolazi jer ako nemamo razgovor sa, izvinjavam se, ako nemamo razgovor sa Albancima, imamo sukob. Dobro, znači, ali smo dobili razgovor sa Albancima. Oni neće sedeti, Hašim Tači sigurno neće sedeti, kao što je i pokazao. Šta vi mislite o Briselskom sporazumu? Briselski sporazum je omogućio neki razgovor sa Albancima. Prvo, Briselski sporazum nije posledica onoga što naprednjaci kažu, to je posledica vaših pregovora, to nema veze. Briselski sporazum se vodio na najvišem nivou. Sastali su se Ivica Dačić, Aleksandar Vučić. Sada će dva predsjednika, je li to da rade? Hašim Tači ili ne znam ko je bio tada premijer sa kosovske strane, Isa Mustafa, i oni su seli na najvišem nivou, rukovali se, popili kafu, pojeli keksiće i napravili sporazum. Je li tako bilo? To je de facto priznanje. Je li tako bilo? Da, Jer su Vučićeve ove SNS lažne patriote govorile ko se rukuje s Hašimom Tačijem, ruka mu se osušila. Jesu govorili Boris Tadić... A to je zato što se Boris Tadić rukovao sa njim negdje na aerodromu Magli se on rukovao, znamo mi da se rukovao. Op, Tomislav Nikolić ode u Rim, u Vatikan, rukuje se sa Hašimom Tačijem. Svi ćute. Pa mu se osušila ruka. Ništa mu nije falilo. Zato što je podigao onu crkvu od milion evra. Aleksandar Vučić stane tamo, namrgodi se, pošto je sav teret na njegovim plećima. On je onaj atlas koji nosi zemljinu kuglu na svojim plećima, ono što je pisala njegova omiljena spisateljica Ayn Rand, znači ikona neoliberalne politike. Manje više stav je svaka individua treba da se brine za sebe, država ne treba da se meša ni u šta, nego kome se kako zalomi, neka preživi ili neka umre. Eto, to je njihova ideja. Neka prežive najjači. Neka prežive najjači ili u prevodu na srpski neoliberalizam, koji je vrlo specifičan, dajemo subvencije onima koji su s nama u talu ili koji su u našoj partiji, tačno, ali sprovodimo politiku štednje građana, a ne vlasti, privatizujemo sve, stvaramo monopole, jer tako je, Bože moj, efikasnije, tako su nam rekli, mada nismo sigurni, sve mora da se privatizuje, smanjuju plate i penzije, čovek je nebitan, plata je nevažna, zdravstvo i školstvo su samo trošak, to je njihova filozofija. I u svemu tome sad Vučić, šta sad s tim Kosovom da radim, znam šta sam ranije pričao, ali niko se toga ne seća, daj da se ja toga rastosiljam, pa da ja zovem ove iz Zavetnika, iz LDP-a, iz DSS-a, možda iz Lige socijaldemokrata Vojvodine, iz udruženja, ne znam, režimskih medija, iz Sinoda Srpske pravoslavne crkve. Znači, manje više istomišljenici. Je li Sinod SPC režimski? Pa ne kažem ja to. Ja neću da se crkva ljuti na mene, ljute se već dovoljno zbog ideja koje imamo u programu Levica Srbije. Mi nismo protiv Srpske pravoslavne crkve, ali smatramo da svaka verska zajednica i crkva treba da budu deo ovog društva i da nose i teret i privilegije kao svi ostali građani. Dakle, da ne idem dublje u taj problem, ali meni smeta kad patrijarh Irinej kaže i Vučićeve ideje su odlične. A koje ideje? Koje ideje, uvaženi patrijarhu? Dakle, šta je tu ideja? Ideja je, ajde da pričamo, da ne stavljamo glavu u pesak. Pa to je govorio i Boris Tadić, to je govorio i Đinđić. Toma Nikolić je rekao da neće da učestvuje u ovim razgovorima na koje je pozvao Vučić. Da, to je jako zanimljivo. Šta to znači praktično? Pa evo, ja ću malo pokušati da budem šaljiv. Ja mislim da je Tomislav Nikolić shvatio da je Aleksandar Vučić sakrio njegovu čuvenu platformu o Kosovu i Metohiji u neku ladicu. I da je sad iskoristio. I da sad hoće da iskoristi, pa Tomislav Nikolić neće da ga dva put Vučić prevari da mu mazne, što klinci kažu, platformu o Kosovu i Metohiji, pošto niko ne zna gde je ta njegova platforma dugo najavljivana nestala. Sad je dobio novu kancelariju za saradnju sa Kinom i Ruskom federacijom, koja ne radi ništa, ne služi bilo čemu, sem trošenju narodnih para. Tamo je smestio celu svoju ekipu, govorim o Tomislavu Nikoliću, svi su dobili masne i velike plate, ničim se ne bave. Kad dođe neka kineska ili ruska delegacija, recimo kineske banke, gledam pre neki dan, Sertić tamo sedi,
Svi su se namestili, svi imaju ogromne, svi imaju po 2, 3 hiljade, 5 hiljada evra platu. Građani Srbije, pa da, građani Srbije rade za 200 evra. Ova ekipa, razumete, oni razgovaraju, o čemu ste razgovarali? O tome da i dalje mi sarađujemo, da pravimo zajedničke projekte. Pa šta to znači? Pa ništa, Tomislav Nikolić je dobio posao da ne bi išao u penziju. A inače, penzija mu je ogromna. I sada ja vas pitam, pa što bi Tomislav Nikolić bio deo dijaloga o Kosovu kad on zna da u ovoj situaciji Aleksandar Vučić mora sada da plati ono što je obećao? Ili što bih ja stalno rekao, što stalno ponavljam, mrzim sebe da citiram, ali ajde, došla ljuta tazbina po miraz. Sad što si obećao u Kosovskoj Mitrovici, znam da ti nije bitno za njih. Zato što misliš da ih sve na Kosovu kontroliš i da svi glasaju za SNS. Kako ćeš javnosti Srbije da objasniš šta je sledeći korak oko Kosova? To je suštinsko pitanje. Jer idemo na sveobuhvatni bilateralni sporazum. To se inače obavezujući sporazum, to se tako naziva u diplomatskom žargonu i u međunarodnoj javnosti, pošto vidim da Krle preplaćeni ultrabot to ne razume, pa da ga podučim i na ovaj način. Tako se zove sporazum Krle, tako ljudi koriste taj termin. Što znači da bi mi i Priština napravili sporazum koji bi detaljno, ono što narod kaže u sitna crevca, regulisao naš odnos. Od članstva u međunarodnim organizacijama Kosova, kojih organizacija, da li UN ili ne UN, da li UNESCO, da li Interpol. Druga stvar, pitanje imovine, pitanje nestalih, pitanje crkava i manastira, njihove zaštite, pitanje duga, pitanje mnogo toga što do sada nismo uradili. Recimo u odnosima sa Prištinom, ključna pitanja nisu rešena. Ključna. To su položaj Srba, njihova bezbednost, njihov opstanak, imovina i nestali. To je ono što je najvažnije. Znači, to je po nama rešenje za kosovski problem. Dakle, moje retoričko pitanje, da li Vučić zove ljude o tome da razgovara? Da napravimo taj sporazum sa Prištinom. Da ne priznamo Kosovo, ali da napravimo taj sporazum. Ili on njih zove da kaže, znate šta, ja moram da priznam, to jest mi kao Srbija moramo da priznamo nezavisnost Kosova ako hoćemo da idemo u Evropsku uniju, inače uslov koji niko nije zvanično ni javno nama postavio. Znači, da li je to opcija pod 2 ili opcija 3, nećemo uopšte da priznajemo Kosovo, nećemo nikakav više sporazum sa njima, gotovo je sa evropskim integracijama, gotovo je sa našim trgovinskim povlasticama sa EU, okrećemo se potpuno ka Rusiji. Ovo treće je najmanje verovatno, sudeći po tome da liberalni deo, građanski deo javnosti koji na moje veliko iznenađenje veruje Vučiću i dalje posle svega, misli da će Vučić krenuti u pravcu ostvarivanja nezavisnosti Kosmeta. Zato podržavaju taj dijalog, jer misle... Pa i Informer je objavio na naslovnoj strani da nam Ameri šalju F-16. Pa pre toga su objavili da nam šalju Rusi migove. Pa dobro, ali pošto od migova nema ništa, onda verovatno bude nešto... Ta pisana stvar je, ja mislim, jedinstven primjer u istoriji medija. I mislim da će imati istaknuto... Ali pošto mi dolazimo... Izvinjavam se, istaknuto mesto. Jednog dana kad napravimo muzej otpora svim diktaturama u Srbiji, i tu će sigurno biti da je moguće da jedan list objavi hvalospev Donaldu Trumpu jedne nedelje, sledeće nedelje ispljuje tog istog Donalda Trumpa, onda treće nedelje kaže kako je Putin genije i kako je on super, četvrte nedelje da nas Putin gura u rat sa Amerikancima, pete nedelje da nas Amerikanci guraju u rat sa Putinom, da nam stižu migovi i ruski tenkovi, a onda nam Amerikanci šalju F-16. I oni prosto vređaju inteligenciju ljudi koji kupuju te novine zato što računaju da ti ljudi ne znaju šta su jutros doručkovali. A sudeći kako je Vučićeva vlast, verovatno nisu ništa doručkovali. Polako dolazimo do kraja emisije, ali pošto sam ja autor, ja ću da sviram produžetke sada, jer moram da vas pitam, mislim, vi ste lider jedne vanparlamentarne partije i sada ja računam da sam prilično dobro politički informisan, ali mi je nešto promaklo. Otkud sad da ste toliko postali značajni da, recimo, ambasador SAD u Srbiji odgovori na jedan vaš tekst u Danasu gde ste vi ocenili posetu predsjednika Vučića Vašingtonu praznom, ispraznom, ili kako ste već rekli? Pa dobro, ja sam u tom tekstu argumentovano, bez ikakvih strasti, emocije i bez mržnje, rekao pod jedan da mislim da su odnosi sa Sjedinjenim državama od ogromnog značaja i da kada bilo koji naš zvaničnik dobije poziv treba da ide u Ameriku i normalno da svi treba da radimo na što boljim odnosima sa Sjedinjenim državama. Tu se valjda svi slažemo. I na moje veliko iznenađenje ambasador, gospodin Kyle Scott, ne znam zašto,
napiše u svom pisanom odgovoru na moj tekst kako je iznenađen mojom reakcijom, zato što su razgovori bili odlični. I to je to. Znači, on kaže, čovjek, razgovori su bili odlični i nije odgovorio ni na jedno moje pitanje. Zašto nije bilo ni jedne izjave našim medijima bilo kog američkog zvaničnika? Šta je konkretan rezultat posete? Da li i kako će biti rešen slučaj Bitići i slučaj paljenja američke ambasade? Da li je predsjednik Vučić bio pitan o tome? Šta je predsjednik Vučić o tim pitanjima odgovorio? Da li je uopšte trebao da odgovori s obzirom da stalno ponavlja da on nema veze sa pravosuđem i on kao predsjednik se uopšte u to ne menja? Zašto predsjednik Vučić govori o ekonomskim pitanjima i ostalim stvarima u poreskoj politici američkim privrednicima, kojih je inače bilo vrlo malo na tom sastanku, bez ikakvog rezultata, sa jednim memorandumom o razumevanju, koji inače imamo pun špajz u vladi Srbije, tih memoranduma o razumevanju, koji nikakvog rezultata nisu dali. Znači, ja sam postavio vrlo, čini mi se, legitimna, jasna, precizna, pristojna pitanja. I vrlo sam iznenađen da je ambasador Scott na neki način možda ne primećuje iskorišćen od strane Vučića da bude podmetnut kao njegov neko ko je maltene glasnogovornik stvarno da to tako ovog ide, režima. da ambasador jedne strane države, moćne države, može da bude zloupotrebljen od strane Ja nekog ne znam političara šta u je Srbiji. problematično u tome da ako smo demokratsko društvo, a nismo, a želimo da budemo, šta je problem u tome da ja koji sam proveo skoro 5 godina u Vašingtonu, bio zamenik ambasadora, bio čovjek koji je pravio srpski kokus u američkom kongresu, poznajem američku politiku odlično, šta je problematično, iznenađujuće ili nelegitimno da postavim pitanje o rezultatima posete mog predsjednika? To je moje pravo, to je moja dužnost. Ja želim da čujem šta je gospodin Vučić tamo razgovarao i koji su rezultati. Rezultata nema. Nisam dobio odgovor na to pitanje od gospodina Scotta, nego sam dobio odgovor otprilike iznenađen sam. Pa ja sam iznenađen da o uspešnosti posete američka ambasada govori, koja je doduše bila, mislim, pošto ljudi ne znaju to, a ja sam bio nekad profesionalni diplomata dok nisam dobio otkaz u Ministarstvu spoljnih poslova, da je za posetu zadužena ambasada Republike Srbije u Vašingtonu. Zašto se Đerđ Matković, naš ambasador u Vašingtonu, nije oglasio pa rekao Borko lupaš, super su bili sastanci, evo šta smo konkretno, evo koga je vidio. Ja sam pitao, možda je američka ambasada u Beogradu bila zadužena za našu posetu Americi. Ne, američka ambasada je zadužena, znate u kom segmentu? Poziv potpredsjednika Mike Pence prema predsjedniku Vučiću i to je u redu. I predsjednik Vučić dobro da je prihvatio taj poziv, mora da ga prihvati i treba da ode uvek u Vašington. Da li ste zadržali odnose sa Mikeom Penceom, pošto ste u vreme stvaranja Srpskog kokusa vi jeli učestvovali u njemu, a i gospodin Pence je bio član Srpskog kokusa? O tome se malo ili nikako ne govori u Srbiji. Mike Pence je bio istaknuti član Srpskog kokusa, sa njih sam sjajno sarađivao u tom periodu. Naravno, on je sada na jednoj važnoj funkciji, to je potpredsjednik SAD i mislim da je normalno i treba svi da težimo da imamo što bolje odnose sa Sjedinim državama. To je velika sila, puno toga zavisi od njihove volje. Mi smo mala država, ali ponosna država koja treba da usaglasi svoj interes sa Vašingtonom što je više moguće i apsolutno mi je drago da je naš predsjednik bio u Vašingtonu, znači da me neko ne razume pogrešno. Ja samo pitam ne gospodina ambasadora Kyle Scotta, šta je rezultat. Ja pitam gospodina Vučića. A gospodin Vučić... Scott, a ne Scott. Dobro, tako kažu. Gospodin Scott, okej, mislim, neću da zaista pravim pitanje od toga, ali očigledno je da Vučićev medijski tim se upalila im se crvena lampica. Ne znam zašto on ne odgovori na ta pitanja. Uostalom, ta pitanja nisu odraz moje slepe kritike vlasti. To građani Srbije hoće da čuju. Gospodine Vučiću, šta je rezultat te posete? Šta mi kao građani Srbije imamo od toga? Koje su to kompanije koje će doći i kad će doći? Da stanu u red sa Mubadalom, fabrikom čipova, fabrikom Boeinga i ostalim neispunjenim obećanjima, stanovima za 350 evra kvadrat? Možemo dalje. Ja znam da ste vi navikli da pravite jarbole, da pravite muzičke fontane, dok građani žive u teškoj situaciji i rasipate budžetski novac kako vi hoćete. Mislite da je vlast to? Nije to vlast. Znam da volite da uhapsite veliki broj osumnjičenih, pa onda ih pustite posle nedelju dana. Ja znam da to volite, zato što je to za vas sve marketing. Ja sam postavio legitimno pitanje... I vi to spremate za izbore, gradske izbore u Beogradu? Apsolutno se spremamo. Levica Srbije će učestvovati na izborima u gradu Beogradu. Vidjet ćemo da li ćemo učestvovati samostalno ili sa nekim u koaliciji. Jeste li razgovarali već sa nekim? Jesmo.
ali nismo razgovarali za sada sa grupacijom stranaka koja se okuplja oko Saše Jankovića, Demokratske stranke i Borisa Tadića, iz prostog razloga što nismo dobili bilo kakav poziv ili bilo kakav kontakt. Ja ne isključujem. A sa kim ste to onda razgovarali? Pa vidjet ćemo u nekom narednom periodu, ćemo to objaviti. A u svakom slučaju mi je žao. Ja mislim da je jedna zajednička lista i zajednički kandidat za gradonačelnika put u siguran uspeh u gradu Beogradu, kao što smo tvrdili i za predsjedničke izbore, pa nas nisu poslušali. Sujete su bile mnogo veće, neslaganja, razlike. Svako od njih hoće da bude gazda opozicije, a doći će u situaciju da je svako od njih gazda jednog malog kruga istomišljenika koji suštinski nemaju različitu politiku u odnosu na Vučića. I to je ono što me najviše plaši, to smo razgovarali u prethodnim emisijama kod vas. Nije dovoljno biti protiv Vučića, morate imati drugačiju i bolju politiku i program. Alternativu da ponudite. Morate nešto ponuditi što nije to što Vučić radi. Oni ne razumeju da nije dovoljno reći Vučićevi kradu, a kradu. Vučićevi uništavaju institucije i pravnu državu, a uništavaju. Nije dovoljno reći neslobodne medije, uzurpiraju sve medijski prostor. Nije to dovoljno, ljudi. Nije dovoljno što imaju lažne diplome, a ne prave. Morate građanima ponuditi zašto bi glasali. Šta je drugačiji koncept razvoja budućeg kandidata koalicije oko Saše Jankovića u odnosu na kandidata Srpske napredne stranke? Čućemo to Mislim, od razvoja vas, grada Beograda. Šta je drugačije? Od vas obećavam, ali posle... Mi ćemo svakako, izvinjavam se, mi ćemo svakako učestvovati i sigurno je da Levica Srbije ulazi u gradsku skupštinu. Ako budu parlamentarni i u Skupštinu Srbije, to je sigurno. I borit ćemo se do kraja boljom politikom i očekujemo da ima još jako malo vremena da poslušaju naš apel, da napravimo zajedničku listu. Kad nas nisu poslušali, da imamo jednog kandidata za predsjednika, da pokušamo sada. Imamo ideju ko bi mogao biti najbolji kandidat za gradonačelnika Beograda. Spreman sam da s njima o tome razgovaram. Za sada nas ne zovu. A ko bi mogao da bude najbolji kandidat za gradonačelnika Beograda? Pa to ne mogu sada da otkrijem. Kada ste već rekli, ajde pred letnju pauzu sada da nam to kažete. Ne mogu da otkrijem jer nemam dozvolu od te osobe. U ovom trenutku to da kažem, ipak je to pitanje za tu osobu, ne za mene, ali bi to bilo sjajno. I mislim da bi... Možete samo nešto da mi kažete. Da li je to vaš bivši partijski kolega, partijski drug? Jeste. Ali ne samo to, mislim da nije to problem, nego mislim kada bi ta neka osoba odlučila da uđe u tu trku, da bi svakako, i to građanima mogu da kažem s velikom sigurnošću, mislim da bi razbucali naprednjake u gradu Beogradu. I mislim da bi od njih ostali samo tragovi. I to bi bio početak kraja ovog štetočinskog režima, jer nama nije primarni cilj da oborimo Vučićev režim. Nama je primarni cilj da oborimo njegovu lošu politiku. Mi hoćemo nešto potpuno drugačije da uradimo, jedan nov sistem da napravimo u Srbiji. Nov sistem. Znači, vi kad pogledate te institucije od početka do kraja, nažalost, kamen na kamenu, ili što se neko danas šali, ne znam ko je rekao, video sam to danas, ne znam, Nebojša na nebo, krle na krletu neće ostati. Znači, posle ovih. Krle na krletu neće ostati. I mi moramo, posle toga krle na krletu neće ostati, mi moramo sve to izgraditi iz početka. I sad svi ovi što govore da samo treba da glancamo Vučićev kip. Biće prilike još da razgovaramo, ali posle letnje pauze. Hvala vam puno. Ovo je bilo sve za večeras. Vi ste gledali Da se ne lažemo. Vidimo se posle letnje pauze, ponovo u septembru i trudit ćemo se da nam ne uđe voda u koaksijalni kabl. Budite uz Kurir TV.